Evo ovdje smo sa jednim poznatim članom komisije i želimo da čujemo kakav je bio rad i da li je bilo teško odlučiti izabrati ljude. Bilo je jako teško odlučiti. Imali smo veliki broj prijava, sve prijave su bile anonimne, ali ono što smo pročitali, znači svi uspehi tih mladih ljudi na takmičenjima i aktivnosti koje su radili van nastave, znači bukvalno sve čime su se predstavili, su nama predstavljali veliki problem. Mi se nadam da smo uspjeli da jako dobro donesemo odluku. Bilo je teško, ali smo stvarno se trudili da maksimalno iskoristimo sve ono što su se đaci potrudili da napišu o sebi i o svojim aktivnostima. Siguran sam da ste imali nešto na umu vezano za ChatGPT. Pa bilo je možda, bilo je, budemo iskreni, znači jako smo se iznenadili možda kod jedne ili dve prijave, kako su bile precizno jako lepo napisane, ali posle smo u stvari zaključili da to je ono što je budućnost Subotice, znači to su mladi ljudi koji razmišljaju malo drugačije i mogu da predstave sebe, da kažem, u nekom obliku koji može neko i da posumnja da nisu se oni sami predstavili, ali na kraju smo stvarno došli do zaključka da je to sve bilo njihovih ruku delo. Tako da možemo biti ponosni na to da budućnost Subotice stvarno se nalazi u tim mladim ljudima. Ja se iskreno nadam da će ti mladi ljudi da ostanu da studiraju u Subotici, a ako neko ne, onda nakon studiranja se vrati u Subotici i da iskoristi znanje koje je stekao izvan Subotice. Hvala.